Ministarstvo energetike raspisalo javni poziv upućen lokalnim samoupravama o novom ciklusu sufinansiranja mera energetske efikasnosti namenjenih domaćinstvima za 2022. godinu. Opštine i gradovi treba da se jave na taj javni poziv. Samim tim, nakon toga oni raspisuju svoje javne pozive ka građanima i ka preduzećima koje će obavljati zamenu stolarije. Svi koji žele da zamene svoju stolariju, neka se jave na te javne pozive. Novca ima dovoljno. Kad kažem novca ima dovoljno, onda mogu reći da je ministarstvo ove godine obezbedilo 250 miliona evra samo za subvencije, za zamenu stolarije ili za postavljanje solarnih panela, da su sve jedinice lokalnih samouprava obezbedile u svojim budžetima takođe novac. Dakle, ne može nam se sad više desiti da, recimo, opština ili grad kažu pa nemamo pare u budžetu, pa ne možemo da učestvujemo u ovom projektu. Primenjivaće se isti model kao i prošle godine kroz realizaciju tri konkursa. Prvi je namenjen lokalnim samoupravama, drugi privredi, a treći građanima, kaže za televiziju Pirot Bojan Ivković, gradski energetski menadžer. Predmet konkursa mogu biti te mere koje smo mi i prošle godine sprovodili, znači mere unapređenja termičkog omotača, znači izolacija zidova, tavana podova, druga mera je zamena stolarije, treća ugradnja kotlova i četvrta mera jeste ugradnja solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode i za proizvodnju električne energije. Kažem, konkurs je raspisan danas, traje do par nedelja, mislim da je u konkursu do 17. februara. Grad Pirot se priprema i spreman je za aplikaciju na ovom konkursu. Nakon završetka ovog konkursa nas čeka, znači, ceo taj postupak. Ono što ste napomenuli, iskustva koje smo mi imali u sprovođenju konkursa prethodne godine, mi ćemo da se trudimo da ta iskustva primenimo i sad u ovom novom konkursu u cilju da pre svega pojednostavimo proceduru i da povećamo taj opseg, to jest mogućnost konkurisanja da bude što veći, tako da imamo što veći obuhvat kako bi do što veći broj naših sugrađana mogli da konkurišu i da eventualno ostvare pravo na ove subvencije. Grad Pirot je spreman da učestvuje i ove godine, ističe Ivković, i dodaje da će pored individualnih domaćinstava moći da učestvuju i vlasnici stanova u stambenim zgradama. Detalji će biti poznati narednih dana. Opet ne mogu sve mere koje sam malo pre pobrojao zbog svojih karakteristika poput fasade, to mora opet da, ako se odluči neka stambena zgrada, da bude kolektivna prijava, ali mere tipa zamena stolarije ili zamena kotla za grejanje, koja se odnose i koje su tehnički racionalne na nivou stambene jedinice jednog stana, te mere bi trebale da mogu da se sufinansiraju. Proces energetske efikasnosti Pirot je počeo da sprovodi najpre u stambenim zgradama, a prošle godine mere proširio i na domaćinstva. U 2021. godini od 137 prijava potpisano je 109 ugovora. Do sada, kaže Ivković, završeno je 35% radova, a kompletan posao treba da bude završen u aprilu, odnosno maju. Od ukupnog posla do sada sprovedenog, jedino nije završen posao u kompleksu zgrada u Dragoševoj. Ivković dodaje da je potpisan ugovor sa novim izvođačem radova i očekuje da taj posao bude uspešno priveden kraju ove građevinske sezone.